Po treći put za redom u našem gradu održane su MMA borbe, odnosno SBC Revenge. Juče je jedan lep, veliki, sportski, zaista spektakl. Ja uživam svaki put kada prisustujem ovom događaju. A na šta smo još ponosniji jeste da uvek imamo jednu zvezdu u ovom sportu, i to iz naših krajeva, odnosno iz Žitišta, Tomislav Milić. I ovoga puta moj gost, Tomo, dobrodošao. Bolje da vas našao, hvala puno na pozdrav, Dena. Nadam se da si malo odmorio. Ja sam odmorio, Od jučerašnjeg meča. Tako je, tako je. Kaži mi, koliko sad sećam se prve godine kada je održan uopšte MMA ovde kod nas, onako malo se znalo o tome. Tako je, Čini se ste dosta, posebno ti, da si doprinio popularizaciju ovog sporta u našem kraju. Nisam kao što sam ja, ali jesam, zato što dosta ljudi došlo za u mene i te godine onako bio uvod samo za sve to. Onda prošle godine kad je bio, došlo je nenormalno puno ljudi, ljudi stvarno nisu mogli veruju šta se dešava u hali, da je to bila prepuna hala, a ove godine naravno još više, znači stvarno će na kraju Zrenjanin postati grad MMA sporta, da će Bog, jer dosta ljudi počelo da se interesuje, dosta ljudi mi piše i vidim da dosta njih hoće početi da trenira, tako da to je jako lepo za ovaj naš grad. Ja kažem da si ti jedan od krivaca što si dobri na popularizaciji ovog sporta. Pa jesam, ja sam dosta Koliko je bilo i da li je teško prebaciti se sa kickboksa na MMA? Pa nije teško, ali treba se prilagoditi džiu-džitsu i taj grappling da se savlada. Tako da mislim, ja sam još u toj fazi, dosta sam napredovao u Family Fightu, stvarno, ne znam, stvarno za bolji tim u Srbiji. Hvala puno isto da zahvalim sad mom treneru Bojanu Mihajloviću, nam to sve pruža i kakve uslove imamo. I naravno, u tom klubu, ja ne znam ko je tu bolji borac, Stefana Sekulića, Predraga Bogdanovića, sad našeg najboljeg borca, najmlađeg, koji je sad ovaj meč nije odradio, otkazan je, trebao je da radi sa Prazerasom. To je po meni najbolji meč koji će se održavati. Ali bit će li tako negde u martu? Tako je, bit će prebačen za mart, samo je ušao ovaj drugi protivnik, ali u martu će on raditi sa Prazerasom. To se radi za dva pojasa, rade šampioni 70 i 77, radit će catchweight, tako da će biti borba za dva pojasa. E sad vi kad vidite mog gosta Tomu, ovdje vam tako delalo dosta pitomo, mirno. Tako jeste. Ali u onom oktagonu, ja se sećam prvi put kad sam te gledala. Kad nekom kažem da treniram, niko ne veruje. Prvo mi niko ne poveruje, ali dobro. Ali u oktagonu su prava zver, pretvoriš su zver, zaista. Pa jeste, jednostavno ili ti ili on, mora tako da se... Ajde nam otkri, li imaš neke rituale pred ulazak u oktagon? Rituale? Da, nešto. Pa nemam neke nešto posebno. Da li nešto slušaš ili razmišljaš da se isključiš? Ne, volim da se zagrije malo, dignim noge, odmorim. Nemam sad neka muzika i to uopšte ne. Samo bitno da sam ovako smiren, da se lepo zagrijem i onda da uđem što bolje u meč. Ali zato pred ovakav meč ti imaš zaista onako istrpljujuće pripreme. Tako je. Malo čas smo pričali, ima i dijete opasne. Jeste, borci sad, to je jako sad postalo, mislim, ne popularno, ali dosta upražnjava, to skidanje kila i puno kila se skida, po 8-9 kila sad skidamo i neko je više, sve zavisi, neko manje, ali velike kilaže se skida i onda se to se vrati, ali uopšte nije taj te 3-4 nedelje uopšte nisu lake. Stvarno treba i psihički dosta da se pripremiš za to, ne samo fizički. Dok si na takvoj ishrani, odnosno dijeti, ili možeš i da treniraš, ili imaš snage? Možeš, naravno, to sve namesti, ali ipak osjeti se razlika tada. Pogotovo kada je to skidanje kila, znatna razlika se osjeti. Ali dobro, kad se to vrati, onda sve to budeš jači nego si bio. Ali verujem da ti onako najviše daju definitivno vetar u leđa, to je ta publika, ono što ti daje. Tako je, tako je. Posebno kad si u svom gradu. Pogotovo naša domaća, ovaj ću treći put ovde nastupam i stvarno su ljudi... Ti zaista imaš neverovatnu podršku svaki put. Jeste. I hvala im puno na tome svim ljudima koji su bili, jer svaki godin sve punije, tako da ne znam dok li će ovo ići. Je li tačno da je bio organizovani prevoz iz Žitišta za decu iz škole? Hvala puno opštini Žitište na tome, želim da se zahvalim i isto mom klubu gde sam ja potekao i Spartancin i Milanu Zoriću puno da se zahvalim na svemu do sada. On je možda najzasluženiji što sam ja ovde, mislim, ajde, ne sad što tiče MMA, ali celog mogu borilačkog sporta. To je čovjek od koga je se poteklo. A jesu se roditelji navikli da se baviš ovim sportom i da nekad dođeš i povređeni? Da, naravno, malo tu uvijek ima malo nesuglasnice nekih, ali... Jel te gledaju mečeve?
Pa, mama ne dođe, tata da. Mama ne može. Mama jednom bili nikad više. Tako pa da, pretpostavljam, zato i pitam. Nije to lako roditelju. Nije, pogotovo taj ženskom polu. Mislim, mami, tetki i ostalim, babo nema šanse da dođu. E sad mi gledamo uvek kod nas muškarce, odnosno vas muškarce, kako se borite. Tako. Kada će na red doći dame? Ili imamo uopšte u Srbiji dame? Pa bilo je ovde da borbi je, ali nisu toliko, nije toliko upražnjen kod nas ovaj ženski, mislim, jeste, ali nemamo mi nešto puno ženskih boraca. Naprimjer, kod nas u klubu nema, ima jedan devojka trenera ovako, ali nije, nema, dosta slabije. Dosta slabije, ali u svijetu je dosta više zastupljenije nego kod nas, ali ja se nadam da, mislim, da će to vremenom i kod nas doći. Ti si već dugo u borilačkim sportovima. Tako je, tako je. Koja ti je onako negde, koji ti je cilj koji si zacrtao sebi? Šta kad uradiš će biti ono, e to sam čekala? Pa da napredujem još dosta i da ostanem u ABC organizaciji i da Bog da dođem do pojasa i onda bi, eli, da neku jaču organizaciju posle toga izborim. Vidjet ćemo šta. Naravno, cilj mi je da odem iz ABC neku jaču organizaciju. Tako da čekam što... Preko? Tako je, tako je, da. Dobro. Vidjet ćemo šta sad, šta bude bilo. Na dobrom si putu u svakom slučaju. Tako, dobro je. Dobro, hvala ti Tomo puno što si došao danas kod nas i što si, eto, zajedno sa svim borcima priredio nam opet ovako jedan lep spektakl, lep sportski spektakl u našem gradu. Hvala vam što ste ispratili kao i svaki put.